baš ga je zategao, baš opasno pitanje. Znači, kako se nositi sa napetostima između tradicionalnih očekivanja? Znači, to kad kaže tradicionalna očekivanja društva ulogama polova, to misli na to da žena treba da bude majka, a otac muškarac i da se zna šta je čiji posao, itd. i individualnom željom za ravnotežom moći u modernim vezama. Pazi, ovo je jako dobro pitanje. Znači, ovo pitanje mi niko nije postavio za ovih 8 godina koliko se bavim trenerskim poslom. Evo, iskreno da vam kažem. Znači, niko mi nije postavio ovako pitanje. Pa, hajde da razmislimo o tome. Znači, ako sam dobro razumeo ovo pitanje, znači, kako se nositi sa napetostima između tradicionalnih očekivanja društva o ulogama polova i individualnom željom za ravnotežom moći u modernim vezama. To je znači individualna želja, to hoće, hoće da kaže da muškarci i žene žele da budu individualno moćni u ovim kao modernim vezama, a da se druga strana na neki način ne osjeća manje vredno, itd., itd. Znači, koja je ovde poenta ovog pitanja, koliko ja dobro mogu da razumem? Ako vi razumete bolje od mene, vi slobodno napišite. Dakle, evo kako se nositi sa napetostima između tradicionalnih očekivanja društva ulogama polova i individualnom željom za ravnotežom moći u modernim vezama. Pre svega, u svakoj vezi, u svakom braku, u svakom odnosu, postoji ono što su zajednički ciljevi i postoji ono što su individualni ciljevi. Ako naši individualni ciljevi, znači individualne želje, ja na primjer recimo imam želju da žena poštuje, sluša, uvažava moje odluke i da mi bude podrška u tome. I ako ona na taj način, znači se osjeća kao da sam ja moćniji od nje, to znači da ona ima neki kompleks ili da ima neki problem, jel tako? Znači, to automatski otpada, to nije žena za mene. Dakle, uloge polova, pošto sad ovo je, već vidim da je ovo feministički ono naziv, pošto stalno se dele ti neki polovi, ravnopravnosti itd., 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 i znam iz koje kuhinje se kuvaju ova pitanja. Dakle, uloge polova treba da budu, zna se šta, zašta je predispozicioniran muškarac i zna se šta je pozicionirana žena. Žena nije predispozicionirana da ide da seče drva, da zida kuću, da radi neke teške fizičke poslove, je li tako? Znači, odmah da podvučem. Ja sam žena, ja mogu da sečem drva, važi, idi seci drva, ali ono, razumeš, mene zaobiđi. Ok, znači, žena, zna se šta je ženski posao, zna se šta je muški posao. Muškarac i žena u braku treba da imaju organizaciju, a to je, znači, podela. Ok, ako ćeš ti, da ne znam, čistiš, raspremaš kuću, radiš ovo, radiš ono, itd., itd., ja ću da radim to i to, te druge stvari. Znači, ja ću da zarađujem novac, ja ću da nas obezbeđujem, ja ću da brinem o sigurnosti, o udobnosti, o svemu, znači što je potrebno, o resursima koji su potrebni, itd. Ali, nemoj da mi pored svega toga pakuješ da ja moram da radim i tvoje poslove. Znači, ako ti žena ovo radi, to znači da ili misli da je nesposobna i nemoćna, ili je sve teško, ili je ultra lenja, ili je ono, uglavnom nije žena za tebe. Žena za tebe je žena koja će sa tobom lepo da se dogovara, koja neće da hvata na galamu, koja će sa tobom lepo da priča i vi se lako dogovarate oko svega. Ok, ti ćeš to, ja ću ovo, razumeš? Eto, tako održati ravnotežu moći u modernim vezama. E sad, pod ovom modernim vezama, sad ću ga pitan šta smatraš pod modernim vezama. Znači, niko tebi ne brani ako ti hoćeš da ližeš sladoled koji se zove kapri, da ti uzmeš taj sladoled. Mislim, da. Ali, kada su
glavne odluke u pitanju. Znači, to ja tako mislim, ja tako razmišljam. Kada su glavne odluke u pitanju, gdje ćemo da živimo, koje ćemo odluke da donesemo za budućnost naše porodice, te odluke donosim ja. Okay. Mogu da te saslušam, mogu da te uvažavam, mogu da prihvatim tvoje mišljenje, ali odluke donosim ja. I ako ti nisi žena koja će da poštuje moje odluke i koja će da ide sa mnom kroz život, verujući u mene i u moje odluke, ti nisi žena za mene. I to je to. Prosto, lako i jednostavno. Nema tu šta mnogo da se filozofira. Ovo tradicionalno očekivanja društva, ja uopšte nisam niti previše tradicionalan, nisam ni netradicionalan. Ja sam čovjek koji ima mozak da razmišlja svojom glavom. Meni ne treba niko da priča kako ja treba da živim život sa mojom ženom, kako bi ja trebao da se ponašam, šta bi ja trebao da radim, itd. itd. Dovoljno sam dugo prostudirao tu temu i učim ljude toj temi, tako da apsolutno meni ne mora niko da priča u životu šta ću ja da radim kakav bi ja trebao da budem. Dakle, te tradicionalne vrednosti su da žena bude majka, domaćica. Ja ne vidim ništa loše u tome. Apsolutno nema ništa loše u tome, jer žena jeste za to predispozicionirana. Žena je predispozicionirana za reprodukciju. I ženina uloga u porodici, u sistemu porodice, jeste takva. Prema tome, ako se neka žena osjeća zbog toga manje vredno, iskompleksirano, itd., to je, zamislite kad bi ja se osjećao iskompleksirano zato što moram da idem na posao i da zarađujem hleb za tu porodicu. Razumete? Znači, to je normalno. Normalno je da se zna ko šta radi i normalno je da uloge budu i obostrane i podeljene i ovakve i onake, ali muškarac je taj koji mora da vodi, koji mora da donosi odluke, muškarac je taj kome će žena na tom putu biti podrška, biti energija koja ga obasjava, koja ga osvežava, koja mu daje vetar u leđa. Također i on njoj za neke životne izazove, za neke situacije svakodnevne itd. Znači, ono što očekuješ da žena uradi za tebe, budi isto spreman da vratiš, ali nemoj da postaneš ženski potrčko, ženska papuča, da te žena maltretira, da te žena iskorišćava, da te žena vuče za nos itd. Ne samo žena, nego bilo ko u tvom životu. Idemo dalje da vidimo šta ovaj robot kaže.